Dosta ljudi moji, da ste vi meni, obećao sam na dva lajka da ima da snimam ovo. A na ovom klipu, ako ovaj klip dođe do, sad vrtimo, ako ovaj klip dođe do 5 lajkova, počeću, snimat ćemo ovako, znači, nema Max, sani. Uzet ću i snimat ću Roblox sa mojom sestrom, rođakom i ja. Ima da uzmemo svi i da igramo lijepo Roblox. I vi ćete mi u komentarima pisati koju igru da igram. Nemam ni Mortisa. Tako da, u stvari ne, igrat ćemo, ja mislim da ćemo da igramo u Robloxu porodične avanture. Nemam ga! O, bože. Uvijek mi Mortisa, ovaj smrdljivi padne. Daj mi neko koga imam od Bravlera. Lepo mi daj neko koga imam. E, dobro, Tara, ajde. Taru, Brawler kojeg toliko ne volim. Kojeg toliko ne volim, znači mrzim tog Brawlera, idemo dalje. Niđe, veze, mrtve. O, bože, blagi. Oho, aho, oho, koncentra smo. Čekajte, tren. Ne. No. No, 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 no. A fuck, kako se izvukla. Ovo me nervira. Ne. Nemo, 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 nemo. O, u škripcu sam, ljudi moji. Velikom. Sad ćemo ovdje samo se hilamo. Mada mislim da me vidjela je gdje sam otišao. Smrad, jedan beži od mene. Beži od mene. Jau. Ne. Ako pogodi mene. Ako me iz dva šata može da me ubije. Oooo. Tara. Sa Tarom. Jao, ne. Jao. Mau, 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 mau. Dobro, zeznula se. Fuck. Oh, hej, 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 tim. Je li moguće? Hej, Tara! Marš, govedo jedno. A daj, ljudi, realno, ništa. Hajde, idemo kod kruga. Evo ga, ljudi, vrti se, staće, na. Pa nemam ja krova, sunce ti poljubim. Ne ovo. Ajde, vidimo koga će sve stvarno dopadne, neko koga nemam, braci. I, koje? Pa ne, nije njega, jaj, ljudi, samo onaj, gledam reklame. Čekajte, sad ćemo. Evo ga, ljudi, vrti se. Daj neko koga nemam, brate, ajde. I Rosalija, može. Rosalija koju sam jedva digao na 500. Rosalija, ja, osim to nebitno. Sad se zapričao, ajde. Ajaj, ne vezi. Znači, Rosalija koju toliko, znači, ono. Sam jedva digao na 500 i mislim da više ne igram, više neću igrati. Rosalija, evo je Rosalija, mala roza, naša roza, idemo. Ništa, ljudi, izvinjam se ako ovaj klip bude bio malo kratki. Uzetamo još dva spina i to je to, roza na bi. Jau, ovo je roza sa star powerom na B. Fuck. Dara, idemo polako. Uništit ćemo ovo. Koliko me ovo nervira kad ostanu dva. Znači, moram to da uništim kada me... Koliko me nervira kad tako ostane. Ju, nećeš. Ji. O da, ne možeš mi ništa. Evo da uzmem ovaj boks. Boks mi je ovaj sumljiv, baš da vidimo ovdje samo. Mislim da... da begam odavde. Dobro.
Ovdje izgleda neki gej ili crko. Joj, su gotovi. Pa ćemo ovako. Ne znam zašto mu spona ovo dobro. E, ovdje ćemo stavimo jedan. I ovdje ćemo da stavimo drugi. I ne mogu da znaju nikada sam. Nani zna, Nani zna, joj! Joj, Nani zna. Ja, ne, kak sam glupo ovo uradio. Fuck, 6 trofeja sa rozom. Ok, ljudi, vidimo se kod kruga. Evo ga, ljudi. Evo nas kod kruga, vrti. Vrti, vrti, vrti. Barley! Jaj, dobro, ajde Barley. Evo nas, ljudi, uzet ćemo Barleya. Kako je palo? E, dobro, Barley. Još jednog ćemo zavrtati i to je to za ovu epizodu. Ako klip bude bio kraći od 10 minuta, šta ću ja, šta da vam radim. Ko je ovo, nisam ni video koji je obrao. Ko je ovo? Tika, nećemo da ga diramo, neću. Ne! Ne, što sam auto-aimo, ja sam mislio da ću gađati kutiju, što sam auto-aimo. Nisam stvarno, znači nisam namjerno, ozbiljno sam nisam namjerno. Ajde, evo ovaj bok je naš. Dobro. Da, rekao sam već u sljedećem klipu, ako ne! Ako klip dođe do 5 lajkova, ako ovaj klip dođe do ne, nećemo 5. Ako ovaj klip dođe do 3 lajka, vjerovatno hoće, mi ćemo da uzmemo i napravit ćemo serijal koji će možda trajati oko porodične avanture ima da napravimo serijal. Tako da, vidimo se kod kruga. Evo nas, ljudi moji, kod kruga i da vidimo koga ćemo. Ovo je posljednja runda, znači posljednja runda. Koga? Ne. Pam! Joj, debela. Jaj, debela, samo mi praviš probleme. Evo nas, ljudi moji, sa debelom. Tako da, ajde nastavimo. Kako lijepo izgleda. Ajaj, znači, u prošlom klipu sam izgubio sa Pam. Ne! Fak, on mi smeta, fak, puca. Ne, moramo, koliko sam glup da nisam ovo pomerio, rekao sam da je ovo sve jedno posljednji. Tako da, ljudi, nada se da vam se svidio ovaj klip, ako jeste, ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu koji će da bude Roblox. Eat show.